Krista se rodi, srećan ti praznik. Vajstin da se rodi Darko. Ovim putem želim svim gledocima, velikom šefu, velikoj šefici, svim producentima, svim zapošljenima u Pinku, naravno, moji porodici, što se podrazumeva da čestitam najradosniji hrišćanski praznik. Jel ove godine nije ona svaka čast praznicima? Pa i ove godine svaka čast praznicima, ali ja nisam baš dobro. Trudim se nekako, Darko, da se izdignem iz situacije, pa se onda podignem na silu, pa onda imam te oscilacije raspoloženja, plačem, gledam one stvari tamo u rehabu, sve me podsjeća. Niti mi je, Darko, veruj mi, ja kada bih imala gram poverenja, rekla bih, ljudi, znate, toliko godina sam ovde, tako i tako, ja ne mogu protiv sebe, nisam otišla tada kada je on otišao, nisam otišla ni sa kakvom namerom bilo koga da ucenjujem, ne bih ni pomislila na to. Niti ko može da ucenje. Niti bilo ko, pa vidiš kako prolaze ljudi koji pokušaju, a kamo li oni koji ucenjuju. Tako da, Darko, ja kad bih bila sigurna 1% od 100% da on mene čeka, ja bih rekla, znate kako, ja ne mogu protiv sebe, nije ovo bezobrazluk, nije, ne znam ja šta, ucena, bilo šta, ali ja, ljudi, moram. Da mi je majka rođena... Idem tamo gde me srce vodi, čao, da. Tako, da mi je majka rođena u pitanju. Jednostavno, nisam više sposobna da zarađujem, emotivno sam polupana, ja bih tako rekla, ali Darko, najgore što ja mislim da on se sada sprda sa mnom, da priča da je kupovao mir, da sam mu bila deo sprdnje, verovatno je otišao negde, možda bi mi na pumpi rekao auf Wiedersehen, ušao u auto sa kumom, verovatno je kum došao po njega i otišao. I onda šta sam uradila? Zatvorila vrata, stiglo pismo da sam diskvalifikovana, nemam ga ovde, još gore napolju da gledam storije, da se nerviram i pravo da ti kažem, ne znam šta da radim. Žao mi je što ne mogu kao pojedini elitari da dobiju nešto hipotetički ili ti kao voditelj da me usmeriš na neku priču kao ovde što saznaju ljudi kao što je Ša saznao za ženu, za Taru, kao što je Milena saznala za Anu Ćurčić. Volila bih neke informacije da saznam da bi me uputile na pravi put, iskreno da ti kažem. A šta tebi kaže tvoje srce, tvoj razum, tvoj mozak? Intuicija mi kaže da me nikada nije voleo, uvek sam se pitala. Intuicija mi kaže da je pokušavao na sve moguće načine. Jeste on izvlačio najgore reakcije i budio najgore reakcije u meni i u radiju kada ode pa se zatvori pa legne da ne može niko da mu uđe. On je na sve moguće načine pokušao da dođe do tog razgovora. I onda je mislio da će tako grubeći žrtvu, a ja sam mu bila idealna prilika za to, malo me isprovocira, ode sa lady kod drveta, u toj kupovini. Ti pokažeš sve najgore. Naravno, ja pokažem sve najgore, polivam ga do besvesti, on se smeje, sedi, trpi, ćuti, onda ode u zatvor, pa sutradan opet dođe, pa se ponaša, kako bih ti objasnila, katastrofalno, zna, znači zna kako dišem. I onda zna šta će mene da zaboli i namerno te stvari radi, kako bih se ja pokazivala, kako bih ja pokazivala... A šta vam je sada falilo? Vi ste se stvarno zadnjih dana, što se kažu, normalili, nekako našli zajednički jezik, način na koji treba da funkcionišete. Bilo vam je lepo. Imali ste i neke super planove, pričali o budućnosti, nekoj, da kažem, bliže budućnosti, o toj svadbi, priželjkivali ste te neke stvari. Da, evo, Darko, ja ti se kunem na današnji dan. I šta onda ne valja da je to? Sada ću ti objasniti šta mislim da je poenta cele priče. Da je video da na taj način ne može da dobije razgovor, ja sam se primirila. 3 dana, nisam ga konstatovala, on je šetao po imanju bez bubice. Kakav razgovor je bilo, pa niste ovde u pričonici, ušli ste ovde da živite, da se takmičite. Znam, Darko, ali ti ne znaš kako je naš rastanak izgledao i zbog čega smo on i ja izašli. Ja mogu da ti kažem zbog čega sam ja, mogu da ti kažem zbog čega i on, što je mene šokiralo. Ali iskreno da ti kažem, video je, u smislu da ne može da izađe na kraj, i hteo je, međutim, kada je video da nema ništa od toga, ja ga 2-3 dana... manipulaciju i oružje. Tako je, naravno. Onda kada je video 2-3 dana, ja ga pitam kako si, ne polivam ga, apsolutno ne obraćam pažnju šta radi, s kim se druži, gde je. Vidim da je u reality, ali da ne nosi bubicu. I onda odem kod drveta, uradim zadatak, dobijemo 10 piva, ako se sećaš toga, jer se zakleo da
to bože neće na žurku da se pojavi. Ako ima 9,5 piva, ne dolazi. 10 mora da bude. Ja tu smislam pesmiću i ponizim se, odem iz recitujem Ivanu Marinkoviću, drvo me obraduje, da mi nagradu, on ustane iz kreveta, vrati bubicu, počeo je da dolazi u emisije, ja mu kažem šta je bilo, bilo je, vreme ne možeš da vratiš, dugo si ovde, ne ponavlja iste greške, moram u svakom lajvu da budemo budni, sve sam lepo objasnila. Znači, opet bila ti u tom odnosu koja mora da nekako vuče za oboje? Jesam. Jesam i nikad... Da se umorila od toga? Mnogo, Darko. Mnogo sam se umorila, znaš li zbog čega? Zato što kad smo mi otišli u rehabilitaciju, on je meni rekao, moramo da pokidamo za drugoviziju, elitoviziju, i kad budemo pokidali elitoviziju, onda ćemo tražiti razgovor. Čak zna i neke stvari, rekao mi je, sačekat ćemo taj i taj datum, zna onaj ko treba da zna o čemu pričam, pa ćemo gas. Ja naravno na to nisam pristala, ja sam mislila da lepim načinom, na lep način može sve da se reši. I s obzirom da je očigledno on ušao u vezu naprasno sa mnom, da bi pokušao da mu ja budem oružje za manipulaciju, lakše je meni da povedem Kačavendu i Đedovića, preće neko razgovarati sa mnom nego da odem sama. Razumeš o čemu ti pričam? I onda mislim da je tih 10 dana glumio, daj Bože da grešim i daj Bože da je sve ovo što pričam neistina. Daj Bože, ja bih najsrećnija bila, evo kunem ti se na današnji dan, da sve ovo što pričam lupetam. Bio je idealan prema meni, rekao mi da skinem bubicu, da ne učestvujem u programu, da čekamo razgovor. Ja više, Darko, nisam mogla da ležim da sam učem po krevetu. Ali da li je to zaista da je neko idealan prema tebi? Zato što ja, ako te volim, ako si ti moja partnerka, valjda jedno drugo treba da motivišem i da budemo podrška. Pritom ja kao tvoj partner znam da si ti samohrana majka koja je ovde ušla još jednu godinu zaredom da zaradi jedan ozbiljan novac, da obezbedi budućnost sigurnu i stabilnu svom detetu, da ispuni neke ciljeve zarad tog deteta, zarad sebe samo. Pa to sputavanje tebe same u tim tvojim ličnim ciljevima, to nekako nije ljubav. Pa nije, Darko. Ja nikada nisam ni osjećala da jeste. Ja sam mislila da se on pomirio kada je otišao, kada sam sela sama sa sobom i razmislila da se pomirio kako bi zajedno dobili taj razgovor, pokušavajući da i mene diskvalifikuje. Šta da je stiglo pismo zbog nenošenja bubice, Miljana i Zora diskvalifikovani ste? Ili kada smo izašli da su nam rekli rampa oboje. Sva sreća da mi je, u jednom trenutku sam sela, on je tražio, ovde pričao Šanu i Pablu kako želi svadbu, kako radimo na ozbiljnim stvarima, radili smo, svesno sam radila, čak sam govorila sebi da želim i psihijatra, pošto pijem neku minimalnu dozu antidepresiva i lek za spavanje, ja to ne krijem. Da ukinem to, jer je prva tri meseca najbitnije za bebu, to jest za organe, tako je. I meni je cilj bio to, psihijatar, i ukoliko se ustanovi da sam trudna, da dobijem apartman ili rehabilitaciju, naravno u emisijama da učestvujem, ali da budem odvojena od ostalih. To je jedino moj cilj bio i jedino sam o tome ja želela da pričam. Međutim, on je mene ubedio da za naše bolje sutra i zbog našeg deteta, nerođenog deteta, možda nepostojećeg, možda postojećeg, on treba to da završi da bi bio siguran. I ništa ja poverovala. Kada smo otišli, on je samo rekao... Šta da završava toliko napred, niti zna da li si trudna u tom trenutku, niti ništa. Pa on je radio na tome... Da li je i to bio izgovor za neke stvari? Darko, onda je on, po mojom mišljenju, monstrum. Ako si ti spreman, ženi koja je samohrana majka, koja je prošla kroz pakao sa čovekom, koji je i dan danas u realitiju, koji je pičkara, psuje, jebio je sve kad ustane da izlaže, napušava je, praznik joj nije čestitao, bilo šta, zna kakve sam traume imala, postporođajnu depresiju, zna da sam pre dve godine jedva preživala da sam imala trombozu. I ako si ti u stanju da zarad nekog višeg cilja, zarad novca unapred do kraja, nekome praviš dete i upropastiš nečiji život, a pritom tog nekog ne voliš, šta to govori o tebi? A onda sam razmišljala, glupačo glupa, samo i sebi sam rekla. Pa on je to i sa Anitom radio, kad vratim prošlu sezonu, sa kojom je bio 20 dana. Pa mu je Anita rekla, budeš li još jednom to uradio i bude li se dogodilo... Da sad su imali problem oko toga. Tako je, da. Pa je onda ušao, pa onu Inu iz Beča... Rajzinge. Tako nekako.
prve noći i uradio to što je uradio, završio u devojici. I kako ja da... I kao, pa šta ću? I šta ja da mislim o tom, pa šta ću da? Šta ja da mislim o tom čovjeku, da me volio zato što je to uradio? Ne. Ja mislim da je pričao, da bi čuo ko treba da čuje. I sada, ako je on dao izjavu da se sprdao sa mnom, može narod da zaključi koliki je monstrum od čovjeka. U redu. Lako manipulativna sam. Zna da sam slaba na njega. Zna mi svaku slabu tačku. Zna da ga volim. Ajde da je manipulisao emocijama mojim 10 dana. U redu. Ali da radiš ti takve stvari, zarad nekog višeg cilja, a pritom... To su već ozbiljne stvari. To su ozbiljne stvari koje nijedan normalan čovek ne bi pomislio da uradi, da upropasti nekom na život. Koliko te brine, Miljana, ta pomisla na to da si možda trudna i šta ti govori tvoj osjećaj? Moj osjećaj mi govori, Darko, ti znaš da sam ja prestala da kockam, to je bio najveći moj porok, ja sam i njegov, uz njega sam i počela, poverovala sam mu da je zaista i on prestao, to nas je razaralo i naše porodice i naš odnos, živjeli smo od danas do sutra, razmišljali smo samo o toj kocki, kako da se snađemo, međutim kada mi on rekao i kada sam videla ovde da ne igra rulet, da se reši od tog poroka i ja sam mislila da ćemo uspeti. Neko će reći ovaj idiot po ko zna koji put pravi dobro, dete sa nekim. Kad voliš nekog. Jednostavno, ovog puta sam mu poverovala. I? I ništa, ukoliko se ustanovi da sam u drugom stanju, ja neću ni pod kojim, to sam rekla i sa Željkom kad sam bila trudna, ja sam ga želela, bez obzira što imam govorio sve i svašta, da ne izgovaram na današnji dan takve monstruozne reči, i zato je dobio ime Željko, zato što je željen sa moje strane, od strane moje porodice, ja želim, da. I rodit ćeš ako si trudna? Da. Pošto znam da si pričala da čak i da želiš da prekineš trudnoću, da zbog zdravstvenog stanja i nekih stvari ne bi bilo pametno da prekineš, zapravo da ne smeš da prekineš trudnoću, da? Da ne smem, zato što pijem, kažem ti, taj likvid za trombozu, a i da smem, naravno ne bih, zato što sam to svesno uradila, htela sam to, pričali smo o tome, pritom sam bila pod ostrog, ispovedala sam se, svaka kiretaža je meni mnogo teško pala. Jeste. Ja ovdje ne pokazujem ljudima u kući svoje slabosti, oni mene provociraju. Oni mene provociraju, na primjer, Uroš, ne straight, nego ovi drugi, pederčina, mogu tako da kažem, ne gej, nego pederčina, i Snežana ova kurca Dasi. Non stop kao, diskvalifikovala si Zoru, to si pričala pre mjesec dana, naravno da sam to govorila u afektu. I ja naravno kažem, naravno da jesam, preče mi je domac, preče mi je 200.000 evra, ja izmislim nego Zola. Zar ti misliš da ću 200.000 evra da ostavim po stranu, da ću otići za Zolom? Šta vi mislite? Pa naravno, ispunila sam svoj cilj, nisam mogla onako, diskvalifikovala sam ga na fin način, onako kako sam znala i umela. Dobro, ti to pričaš, da. I ja provociram njih, naravno. Tako da, Darko, ja znam da će svi, da će i mama da se pobuni, i tata, i svi, kako drugo dete bez oca, kako ćeš, šta ćeš, je li to normalno? Ja jednostavno želim, on je bio najveća ljubav u mom životu, najviše sam ga volela, najviše vremena sam provela sa njim, mladost mi je prošla sa njim, mene niko nije interesovao i u tom periodu kad se Nenad pojavio, htjela sam da ga zaboravim, nisam uspjela. I volala bih da imaš te neki plod vaše ljubavi. Volala bih da mi ostane to za uspomenu, da. Da me ceo život sjeća. Jer ja Darko iskreno mislim, posle ovoga ja ni u koga više neću imati poverenja. On se meni kleo svakog dana u majku. U smislu, majka i sestra su bile bolestne, to jest ima sestru bliznakinju, njegova majka, koja je bila bolestna od najteže bolesti i umrla. On se kleo da se to dogodi njegovoj majci još gore, ako me ne voli, ako igra igru sa mnom, ako ne želi stvarno neke stvari, kako Darko da ne poveruješ? U redu, ja ti se sad u afektu zakunem, u ovom trenutku ti se zakunem da neću imati seks sa muljom, hipotetički. Jer ja mislim to u tom trenutku, ja ti se kunem jer to mislim. U ovom trenutku. Jasno, jasno, jasno. A ako se dogodi, šta ja da radim? Ja sam se zaklela, mislila sam sada. Ta, dok sam se klela, tako sam mislila. Bila sam uverena u to, da. Uverena, da, u tom trenutku. Zaklela sam se za istinu, jer nisam verovala da će da mi se desi. Znam da će svi apsolutno pokušavati, i moja majka, zvaće produkciju i svi, da ja odem na kiretažu, ali ja sam pod ostrog rekla, ispovedala sam se, rekla sam, obećala sam i svešteniku da više to neće da mi se dogodi. A kako će to, Miljana, mislim, sad pričamo hipotetički, zašto ne znamo još uvek da li jesi ili nisi. Kasni mi, Darko. A kasni? A meni redko kad, skoro nikad.
A čekaj, svaki put, ranije kada si ostala trudna, uvek je bila ovakva situacija da ti je kasnio ciklus i da... Da, i osjećam se, spavam i sam mnogo pretrano spavam, non stop sam gladna, non stop mi se pije nešto, non stop mi se jede nešto slatko. Kiseli krastavci? Ne, to ne jedem. Neku hranu, piletinu, na primjer, organske nisam mogla da podnesem posle operacije želuca. Šta ti se sviđa? Sad jedva čekam, znači obožavam, uzela sam danas 4-5 parčeta. Znaš zašto te pitam za tu odluku? Ta odluka jeste samo tvoja, ali znaš li ranije kad god bi trebalo da doneseš odluku ovakvu ili onakvu vezano za svoje trudnoće, bilo je uplitanje koliko voliš i ne voliš. Sa svih strana, ovo ti je pametno, ovo nije, ovo uradi ovako, nemoj nikako tako. A najteže je bilo tebi da negde sve plus i minus stvari negde sabereš i oduzmeš i da kažeš hoću ovo ili neću. Ja sam tako rešila da hoću, ja više nisam mala. Čvrsta si u toj odluci. Čvrsta sam, 30 godina imam, to nije zemancija. Jasne, nisi mala, zrela si žena. Radiš takve stvari, poverovala sam, volila sam ga, volim ga i dalje. U Revoltu sam rekla sve i svašta kad sam saznala neke stvari, pitanje da li je to istina ili je neko hteo da me uteši. Ja ne znam šta se napolju dešava, ali ja jednostavno to želim i... Apsolutno me niko neće naterati da odem na kiretažu ukoliko se ustanovi da sam trudna. Bog oprosti nekoliko puta, ja više nemam prava na greške. Pod ostrog sam otišla, pomogao mi je Sveti Vasilije i svi sveci i da preživim i da se manem najvećeg poroka koji je veći od droge kocka. Jer sam se iskreno pokajala i zamolila da me usmori na pravi put. Sad kad I eto ti uradila, na ovo 2024. budeš čista i po tom naravno, pitanju. I da... Naravno, mislim da mi Bog ne bi oprostio, mislim da više nema igranja sa takvim stvarima, a možda ni sama sebi ne bih oprostila. Ja sam sigurna da tog čoveka nikada više u životu neću vidjeti. Nas je samo reality spajao. A čekaj ti, ako bi sutra rodila dete i rešila da održiš tu noću, jel bi stupila u kontakt sa njim, jel bi ga tražila? Ja, nikada. Možda bi se on sam javio. Slušaj da ti kažem, nikada. Jer to ispada da ga hvatam na dete, da me ne voli, pogotovo ako je dao izjavu... Pa nije, Miljana, ti da ga hvataš na dete, pa nisi to dete samo i sebi napravila, nego ga je pravi i on, vrlo svesno. Javila bih se kad bi me pozvao, a isto tako bih razmislila da li uopšte da se javim, ako bih pročitala, znam da za Pinky Res ne može da da izjavu, ako bih pročitala da je za Blitz zabavu dao, šta vam je ljudi kupovao sam, jer spredao sam se, onda ljudi mogu, koji su nas gledali, da zaključe šta je pričao Šanu i Pablu. Radimo na ozbiljnim stvarima. Znači, svesno je to radio. Ako je hteo da se diskvalifikujem, pritom zna da sam samohrana majka, pritom me ne voli, pritom mi je radio to zarad realitija, pravio dete. I ako je tu izjavu dao, onda svi znaju o kakvom čoveku se radi. A mene više ništa ne može da iznenadi. I posle Nenada i posle Ivana, ja sam znala, intuicija mi je za Ivana govorila da neće viđati dete prvih mesec dana, da bi opravdao peto mesto i da bi se... Ali si želela to dete i to ti je, eto, svesna si samo najbolja odluka koju si u životu donela. I vidiš koliko je pametan i dobar, tako da... Jo, preslatak je, gledao sam i one čestitke, ono sa one priredbe školske. Zlatan je, tako da, naravno, rodit ću dete zato što me zola veća ljubav i od Ivana Marinkovića i od svih mojih ljubavi i najviše sam ga volila, bila sam spremna i da gladujem, u smislu da mu kažem jela sam ja, uzmi ti ili da dobijem Coca-Cola zbog želuca, ja mu kažem popila sam, evo tebi, znači bila, u stanju sam, radila sam ono strozne stvari, jer je izazivao to u meni, a i tekako znam i sigurna sam da ga volim najviše na svetu, posle svoje porodice, a i tekako sam najveća guska sada i ko zna kakve komentare pišu ljudi, ako je on iskoristio mene zarad višeg cilja. Jer on Darko nije rekao, kad smo izašli, šta ćemo sa tobom? Nego je rekao, jel ste sa mnom završili, ja sam slobodan. Zakopčao jaknu i otišao. U tom momentu stiže poruka. Ovako. Da. Čak nije ni pogledao. Ovako izašao, vrata ovako zatvorio i otišao. Ja sam sela. Prvo što mi je palo na pamet je Željko. Onda ova kuća koja mi je spasila život više puta. Volim reality. Navikla sam ovde i kada sam dobila poruku, to jas nisam ja dobila, nego producent, da za tri života se ne obraćam i da mi više niko neće prilaziti, iako kukam, iako plačem i bilo što ako shvatim da sam pogrešila, ja sam se onda zapitala, sela tu, tri minuta bila u šoku, onda mi je Željko prolazio kroz glavu i samo iz tog razloga, iz nesigurnosti,
sa njegove strane. Dobro, jasno je ti da si sigura u čoveka kog voliš, ne bi te ovde nikakva sila zaustavila. Naravno, svako bi me razumeo, rekao bih, ne mogu protiv sebe, ne znači imam ništa, ne mogu sebe da u realitiju, polupana sam, kome trebam u krevetu da ležim, razumeš? I ljudi bi me razumeli, možda ne bi u tom trenutku, ali sada, iz ovog ugla, bi me razumeli i sigurno sam u to. A zamisla, odem, izađem i šta, pozovem ga, nedostupan je, ili mi se javi Bane i kaže u lošem je psihičkom stanju zbog svega, ili bude nedostupan, ili se javi neko kaže u Beču je, radi, ili mi se ne javi uopšte i onda šta da radim? Odmah blizu je autoput, nekome da idem po konopac, razumeš šta hoću da ti kažem? Ili naravno figurativno, ne stvarno, nisam nenormalna za takve stvari. Kakav ti je ovih dana odnos sa bračnim parom Marinković? Kakvi su ti Jelena i Ivan? Jelena, ja sam rekao, vredna devojka, korektna devojka. Ono što sam ja mogla da vidim prema Željku je bila fantastična. Čestitala sam joj i Novu godinu i Božić. I ona tebi, pretpostavljam. I ona meni, naravno. Ne osjećam neki animozitet sa njene strane. Sa Ivanove osjećam i takako. Niti mi je čestito. Čak Darko, ne znam da li si ju video, kada smo izlazili da izražavamo u pubu novogodišnje želje čestitke. Ja sam tu donela slike, jer sam se setila s rođendana da su ljudi koji podržavaju mene i Zolu poslali slike Željko i ja, Željko, Zola i ja. Da, pokazivala sam baš slike. I sekla sam to, htjela sam iznad kreveta da zalepim. Sad sam skinula i Željkove slike, jer mi se dve agresivne lezbijke tu iznad kreveta jebavaju, iznad slike mog deteta, odmah sam skinula slike, da sam ja u rehabu na pamet mi ne pada da mi stoje slike deteta, a neko da se, da prostiš, da opšti i da radi takve stvari iznad slika mojih deteta. I Ivanu sam pokazala kao, ovo je najsvežija slika kad smo išli da se šišamo. I on je rekao, koga boli kurac, onako je zaprljačio. Čekaj, to je rekao, tako tim rečima. Da, kuma je svedok bila je, ona je u šoku bila, samo je ovako radila, možeš da je pitaš. A čekaj, sad je to vrlo zanimljivo, ako je kuma u šoku zbog načina na koji Ivan Marinković priča, odnosno reaguje kada mu se pomene njegovo, jel ti, i tvoje dete, zbog čega to ne kaže? Jel misliš da je kuma sad suzdržana prema Ivanu Marinkoviću zato što je on nju nahvalio? Tako je, zato što je ona u sukobu sa Anom Đurđić. A da bi što što imala da kaže? Da bi imala što što da kaže, ali neće iz tog razloga. Ako, i mi će isto, najbolji prijatelj njegov. Ako možemo Alibabu da obtužimo, da govorimo sve najgore, da je monstrum od čoveka što ne viđa dete, što je ostavio dete po takvim okolnostima. Ako možemo za bebicu da kažemo, što 5 godina nije viđao decu, da je monstrum od čoveka, da je loš čovek, iako je nalazio izgovore i lagao. Tebe nervira što novo smo navikli, to je to ako i sad koga šišao. Da, znači osuđuju se neki ljudi, a ne osuđuje se neko koji je došao i svratio da vidi dete, kada je pošao kod iste te Jelenu Leskovac. Kada se vraćao, nije svratio, kako on kaže, mene je sramota da izgovaram da otac svrati da vidi dete. Kada smo došli u Beograd, kažem ti, 2 puta je bio kod njega, tata je bio na operaciju, on je bio zakazao masažu, rekao nam je dok smo mi bili čekali da se tata probudi iz anestezije, da dođemo po Željka, jer je zaboravio da ima zakazanu masažu u 8. Jednostavno nije pokazao i na sve moguće načine je hteo da se prekine taj odnos. Ti ne znaš kako on u našoj kući bio uvek lepo primljen, ugostili su ga. Moj tata je lepo pričao sa njim o nekim stvarima, o fudbalu, o Željku, o sportu. Moja mama, pa čak, evo priča za mene da sam ovakva nenormalna ludača, bolesnica. Ti si od te bolesnice 2 puta tražio po 500 eura. Kad se završio reality. I ta bolesnica je išla i uplaćivala ti je. Tati je bila u redu i nije bila bolesna i luda. I nisi bio ljubomoran na nju. Ja mislim da je on toliko ljubomoran na mene da jednostavno, da je to nešto neopisivo. Da on mene gleda kao konkurenciju, da kao što kaže nije napravio dete iz ljubavi, da mu je to trofej i to je sve. I ništa ne očekujem od njega. Očekivala sam u prethodnoj sezoni. Da, kada je bilo pomaka i ličilo je na to da će biti. Onda je na sve moguće načine pokušao moju mamu da omalovaži kao baku, mene kao majku, tako što je izmislio da dete nosi 2 dana usrane gaće, a Željko je prdnuo, izvini, i to mu se dogodilo kao što se dogodi, ja ga povedem u čajir. A sve i da jeste, zar ja to kao otac tog deteta treba da pričam o tom? Da, on je moj majci napisao sramte. Da polemišemo o tom. Željko je, što se tiče higijene,
da ti ne pričam. Seba, medu, rijaž, najkvalitetnija kozmetika, svakog dana po dva puta menja veš. On je napisao moj majici, sram te bilo, velika bako, nešto u tom smislu ne mogu da ti citiram, Željko nosi dva dana usrane gaće. A naravno, dete kao dete, i mi ga pitamo, Željko, zašto, šta si to radio? On kaže, prdnuo sam bako, mama, bilo me sramota da kažem tati. I naravno, ostao mu je trag na gaćicama. Na, dobro, Bože, na sve moguće da načine je pokušavao da uđe u rad sa nama. Pa onda emisija naravno pita, ispred Pinka ga pitaju, ko je ova žena, nećeš li pružeš ruku, on je crnac novinar. On kaže, ja ne poznajem ovu ženu. Ko? Ja ne vidim nikog ovde. Onda u emisiji, znaš, o bolestima šta je pričao, kako me provocirao, ti tučeš dete, da više ne bi imao obraza da pozove, jednostavno, brigo moja, pređe na drugoga. Posle realitija mjesec dana sam bio, svratio da vidim dete, završio sam svoju ulogu oca i to je to. Mislim da ga Jelena ne podržava u tome, mislim da Jelena je i tekako bolji čovjek od njega, ali mi je nejasno šta radi sa njim i ne znam da li ona misli da će prema... Možda... Ali vidiš da je zanimljivo da nekako rat Ivana i Žane Omnije je ovde u eliti počeo, nakon što ona stala na tvoju stranu, i to ne tako što će napasti njega, nego je samo posvedočila o tome da si ti napolju totalno drugačija, da imaš jedno lepo, normalno, pristojno ponašanje, da si požrtvovana majka, da je tvoje dete čisto, uredno, razdragano, veselo i da Željku ne fali ništa. Naravno, zato što sam ja sa Žanom... Jedan dečko Beljamin se zove, Željko ga je mnogo zavoleo, od neke drugarice Žanine sin, isto godište je kao Željko, vodila ga, ceo dan provjela na vikendici, onda smo se još jednom videli, Žana mi kaže ti si sasvim drugačija osoba. Da li me reality ponese ovu ludaci pa postanem neurotično luda, kad s ludacima živim, ali napolju sam staložena, normalna, ne tresu mi se ruke što je Žana rekla, ne pijem alkohol, vodim računa o detetu, brižna sam, pažljiva, u nenormalnoj meri brižna, bukvalno svake sekunde ne može Željko da uđe u sobu, a ja da sedim, pijem kafu ili alkohol i da ne uđem bukvalno na dva minuta da vidim da nešto nije palo, yes, da nije gladan, da li hoće sokić, razumeš? I udovoljavam mu da sve moguće načine, naprimer meni se nije sedelo, Željko hoće da se igra, ja želim da ostanem zbog njega, iako meni na oči ne vidim od umora, ostanem zbog njega, tako da ja sam sigurna i niko ne može više da me poremeti time što će reći ti si loša majka, ja znam zbog čega sam ušla ovde, znam šta mi je cilj, znam koga volim najviše na svetu i znam kako ću majka biti u budućnosti. Hvala ti, Milena. A to je Ivana zabolelo, to jest istina ga je zabolela, što je Žana ustala i rekla i onda je počeo da je zove pušačicom, znači već čega, ja sam momak iz kraja, poližeš mi da ne kažem šta, zato što ga je istina zabolela, jer on želi lošu sliku da pošalje u narodu o meni, o mojoj porodici, kako on jednostavno nije mogao sa nama da se izbori i kako iz tog razloga ne viđa svog sina. Hvala ti, Miljana. Nažalost, opet nismo stigli da izogovaramo ove druge učesnike elite. Ali bit će danas za nek dana. Pošto više veza neće biti, ako ostanem, a nadam se da hoću. Hoćeš i treba. Pričat ćemo o svemu. Hvala ti, Miljana, mnogo na razgovoru. Hvala čuli smo Miljanu, vraćamo se nakon tebe, pa se vidimo opet vrlo brzo.